Vaša supruga i ćerka su mi slale mail da izvale telefonom da imate problem dole kod autobuske stanice. Da. Ja sam bio tamo, snimio, video kakav je haos i vi ste najavili da ćete doći. Evo, došli ste. Da. Dobro došli kod nas. Bolje vas našli. Da. Recite mi, kakva je muka? Pa, muka je i taj lokal moj gde je. Ovo, ta bivši budućnost gde je. Od roninje mi se fasada i kad pada kiša od krova ide meni u lokal. Ja sam bio u građevinskoj inspekciji. Oni su rekli da uzem ja da rušim. Pa kako mogu ja tuđe da rušim? To nisam ja u nadležnosti. To su oni u nadležnosti. Da dođu to tamo da sruše, jer mi pravi štetu, oboreći mi lokal. Evo, vi ste mi doneli. Da. Vi ste Svetomir Svetozar. Da. Da. Obaveštenje u vezi vašeg dopisa, broj taj i taj, od 27.12.2018. Pa da, ja sam podnosio. Obaveštavamo vas da je poveden upravni postupak zbog stanja objekta sklonog padu u ulici Trg Republike broj 95. Ko je ovo naučnik potpisao? Građevinski inspektor Zoran Radenković. A kažu, ja se izvinjavam, kažu, ne znaju gde je upravnik, ne može da ga nađu, da je negde poniš, pa čovjeka će ubije, pa će ga nađu, a njega da ne mogu da... Stečajna upravnica. Da. To je budućnost, ulaz da. Od njih. Levo je vaš lokal, da. U kome je presto. Da. I ja sam to snimio što sam snimio. I šta vi čekate, koliko je to od 2018. do dana čekate? Pa čekamo da padne i da ostanemo bez lokala i tako. Ali mora da bez lokala i plus da povredi ljude koji tu... Da, fasada, ova njihova fasada, ove cigle stalno padaju. Ljudi se žale dole i taj krov, jer on njega prokišljava i od krov i od tu fasadu, tu ima i struja, napravit će dar-mar. Evo, ja vam obećavam da ću da zovem Bojana Pešića. Da. Ovo ste dobili vi, evo ga, dobili ste 12.3.2019. Da. Tad su vam dali. Da. Dobro. Šta da vam kažem, pitaću, ja se nadam da će problem da se reši. Da, da. Ja, nije sigurno sve da ne objašnjavam ja do inspekcije, pretpostavljam da tu i stečajna upravnica. Da, da. Treba da se umeša, pokušat ćemo da je nađemo. Da. Dobro, hvala vam što ste došli. Hvala i vama.